Pozdrav moj dragi min, dobrodošli mi svi u još jedan video. Danas ćemo, znači vidjela sam par komentara koje ste mi ostavili za prvodrogerijske palete, tako da ćemo to i da snimimo danas prvo. Ovo su sve moje drogerijske palete ovdje naslagane, samo što ne popadaju. Tako da ću ja da idem jednu po jednu koju ću ih ovdje slagati. Moram da vam kažem jednu stvar, a to je da mi nijedan ovaj lak nije to. Jako sam ponosna na sebe, uspela sam danas da napravim jako sladak ovaj ombre. Toliko mi sviđa, ali nekako izgori možda odavde. Ne vidi se, jako izgori ovo svetlo. Tako je dobra ova Avon, ova, bukvalno je kao ova neka lavanda bojica. Nebitno, u Project Polishu imate sela koje koristim, tako da bla bla bla. Nisu mi ovdje priručila, htjela sam da vam pokažem, nema veze, idemo dalje. Znači, ako prva paletica koju vam pokazujem jeste ova od NYX-a, koja izgleda ovako. Ima kao ove neke nitne i unutra izgleda ovako. Onako basic, neutralna, warm paletica. To je prva koju da pokažem. Nikad korišćena. Dobar, možda sam i jednom ili nešto slabo jako. Zatim, ovo smo s jednom šminkali, ovo sam kupila u Liliju, u onoj njihovoj mesečnoj. Pa sam napila recenziju te kopice. Oh my god, ne mogu da otvorim. Evo ga. Ova paleta nije loša, zato što ima u sebi dosta tih neutralnih tonova i ide kao to nešto. Nije ni toplo, nije ni hladno, nego nešto između. Čak i ove zlatne nisu full on zlatne, nego onako dosta u sebi imaju to nekog srebrnkastog fazona. Ovo je jako lepa paletica. Sviđa mi se ono tipa da je staviš recimo za everyday, onako da bude malo, ipak ima taj sedef. Nije nenormalan taj sedef, to hoću da kažem. Znači, stvarno možeš da ono doziraš da ne bude previše, a opet, ne znam, sviđa mi se ova paleta. Jako mi sviđa. Ako ste gmina koja voli te tako ove bojice ili radite negde na mesto gde ne možda da se šminkaš ono a la Jeffree Star, ovo je definitivno izbor za vas. Stvarno su super blendable i ono kao mogu da vam preporučim. Znači nije nenormalno izraziti taj sedef. Za razliku od ove lingerie koja je, imam problem. Pinceta u reskiju. Ovo je mat, znači na isti fazon, samo što je ovo dosta onako toplija nego ova malo pre i mat, tako da ako više volite mat, onda je ovo izbor za vas. Nisam nešto puno koristila ovu paleticu, inače sad kako gledam ove sve stvari, kontam da ću dosta toga i da idem klaterom, ali dobro, tako sam sve izvukla napred. Ovo je Make Up Revolution, ovo su delili kao neki poklon kad kupiš ne znam šta, onda dobiješ ovo čudo. Ova nije loša paletica, nisu loše ove boje. Šta ja znam, svidjelo mi se kako mi je izašao taj, mislim da sam čak i snimila kad smo se šminkali sa tom paleticom. Ovo je iz iste te kolekcije, samo je drugi, majko milo. E, ovo je zalepljeno, nema veze, ovo nisam ni otvarala. Izgleda ovako, znači prilično je šarena. Zatim imamo Essence Fall Back to Nature Highlighter i Blush Palette. Ovo ste mogli da vidite zimuske. Ovo sam vam postavila prvi put da vidim da je Essence izbacio ovaj cardboard paletu. Oh my god, oh my god, oh my god. Tako da je to bio onako baš šok za mene. Prijetan. Nije loše, gornji red sedef, donji red mat, isto tako i ona druga urađena koja je iz te kolekcije. Ne znam, jako je kvalitetno ovo pakovanje. Doduše ovaj magnet nije baš nešto najsrećniji, ali tvrdi ovaj karton i to je ono što mi se sviđa. Boje su tople, mislim meni ne treba ništa više. E sad idemo dalje, zato što ne mogu dok da živimo, da mi ne boder. Znači ovo je Make Up Revolution. I love Revolution, fantastično pakovanje, ovo je znači totalni joy. Mislim da su mi sve ove paletice bile fantastične, osim Pink. Pink mi je definitivno nije mi legla, zato što u suštini imam sve te boje,
u drugim kvalitetnim paletama, a šta ja znam. Ali ova zelena, to jest tirkiz, i ova malo preljubičasta su mi bile stvarno superiška. Vidi kako je lepo pakovanje. Prelepo. Neću vam ništa sad svočati, zato što u suštini većinu svih ovih paleta sam već radila video i svočali smo 100 puta, tako da ono, mislim da nema potrebe, barem za ove neke koje će zanimati većinu. I posljednja je ova pink, koja izgleda ovako. Vidi kako je cute. Ali boje su onako, šta ja znam, već imam sve ove, ovo mislim, Blood Sugar paleta i ostalo. Tako da to je to. Zatim imamo ovu malu NYX Ultimate Shadow Palette, koja izgleda ovako. Skoro pa nekorišćena, nedotaknuta. Neutralna, topla. To je to. Zatim Essence Fall, to je nastavak one. Ovo je Back to Nature, ali ovo su skroz hladne bojice. Vidi kako izgleda. Gore je sedefasto, dole je kao mat. Nisu loše, šta ja znam. Nemam pojma, ali ja nisam toliko za te ove hladnije varijante. Zatim ovdje imamo Sleek Makeup. Prva je Enchanted Forest se zove. Izgleda ovako. Znači cool, cool, cool toned. Zatim sljedeća je Garden of Eden. Jo, ova je prelepa. Ovu imam već 150.000 godina. Jako su lepe ove bojice. I ovo je Nordic Skies. Izgleda ovako. Ovo je kao neka letnja, pastelna, nešto na taj fazon. Ne znam koliko će se... Evo ovako su stvari. Ovako vidite boje. Realno, to je najrealnije što možem. To je to. Zatim imamo ovu Galaxy Chic, koja izgleda ovako. Prilično onako šarena. Zatim sljedeća je, hoćemo ovdje, pređemo na ovaj deo. Može. Znači sljedeća je Sleek Makeup The Rockstar Collection Hidden Gems. Izgleda ovako, jako je slatko ovo pakovanje, beskreno. Baš sam juče ovdje deklaterovala ovaj highlighter, dala sam sestri. Jako su interesante, pogotovo ova mi je jedna od omiljenih, vidi kako je lepa, prelepa je, kao neka oranžada. Zatim imamo Essence, ovo je Too Glam To Give A Damn. Ovo su kao neki hladni tonovi, ali nisu, ali i jesu, ne znam nija, nešto između. Sjećam se da mi se ova baš jako svidjela bojica gore. Tako da to je to. Zatim imamo ove NYX Perfect Filter. Gdje mi je pincoš? Evo ga. Ovo je ono kao kraljevstvo toplih tonova. Vidi i zlatne, i sedef, i svega tu imam. Da li će ovo sve da ljasne? Oh my god. Zatim sljedeća je malo jača. Isto su topli tonovi, ali ovaj... Ali ovdje već imamo onako malo... Čekaj da im... Evo ovako kad savijemo, onda se realno vidi. Znači ovo je baš onako jesenja fina. Zatim imamo ove... Cupcake Makeup Revolution paletice, ili kako su se već zvale, nemam pojma. Lemon Drizzle. Zatim ova pink. Prelepa je. Prelepe su boje, toliko su divne. Jedna u drugu se stape, ovo je bukvalno... Znači ne znam, samo da je gledaš i da uđeš. Ne znam da li mi je lepša, ova je ljubičasta. Ili ova ovdje, gledam u monitor pa sam sva. Ili ova, ne znam, sve su mi prelepe. Baš su ono, preslatke. Najmanje mi se sviđa ova žuta u suštini. A ova plava mi je najlepša od svih. Vidi ovo. Jeste da su hladni tonovi, mada imaš ove neke koji su topli. Ajde, okej, ono da
Ali ova, ja vidi ova. Ova je, vidi ovo. Ovo je tako lepa bojica, prelepa. Stvarno su fantastične. Ako ove, definitivno mislim, formula ovih svih drogerijskih senki je ono kao, ne očekuješ sada Anastasija Beverly Hills, naravno. A ako imaš trpljenja da radiš sa tim i ove, ako je kolorit koji ti je ono super, nekako podudara se sa tvojim ukusima, definitivno su ok, ono malo više strpljenja i super iška. Zatim imam ovdje dve od Golden Rose, jedna je hladnija, jedna je toplija. Nisam ih ove, ni koristila, izgledaju ovako. I zatim poslednje tri jesu ove Revolution, kako se ovo, Jewel Collection Deluxe, ajde ima neki, aha, ovo je Deluxe, ok, ovo je Deluxe, idemo prvo na ovu. Evo izgleda ovako, prelepa je, prelepa, tonovi su, vidi kako, a ovaj ovde, ovaj mi je. Taj mi je omiljeni u cijeloj paleti. Sljedeće, Opulent, izgleda ovako, ovo je malo hladnija varijanta. I posljednja je Gilded. Ufka, oh, oh my god, vidi kako su dobre, ova zlatna, prelepa, ova ovdje, kao neka bronza, jako, jako, jako su lepe, stvarno su predivne, tako da, samo malo, čekaj bre čoveče, tako da to je to što se tiče ove, što se tiče mojih drogerijskih paleta. I sad šta bih vam ja rekao još nešto onako kao dodatno, obzirom da nismo sad svočali, nije ništa, ne znam, mislim da ću dosta toga deklaterovati zato što imam jako puno ovih high-end paleta koje naravno volim mnogo više i radije ću da uzmem neku od njih da koristim, da se uhvatim ono, nemam pojma, gingerbreada, gingermana, šta li već sad šta vidim od ispred sebe, ili saltri, ili šta znam, prosto bolje se blenda, mislim, lakše je raditi sa tim paletama, ali, mislim, definitivno neke od ovih drugerijskih su, stvarno za drugerijski level su odlične. Ono što je meni, recimo, kod Makeup Revolutiona ok, jeste da im je lošija ta formula senki, šta je znam, normalno, ipak je to drugerijski brand, ali tako je preslatko, to mislim pod broj 1, pod broj 2, možeš da nađeš u svakoj paleti barem jednu do dve do tri bojice koje su ono kao da ti je baš onako pogođeno full on, tako da u suštini šta ja znam, isplati se, jel, naravno zavisi šta, ne znam, zavisi od preferencije koje imate od vašeg novčanika, naravno koliko može sebe da priušti, ali hoću da kažem da i u drugerijskim mojim imaš i boljih i loših. Definitivno bih izdvojila Makeup Revolution kao nešto što je bolje. Bolje mi je od Max Factora, bolje mi je od L'Oreala, bolje mi je čak i od NYX-a. Definitivno, bolje od Essence-a. Tako da šta znam, Sleek isto nije loš, samo što Sleek ima pa ovo nisam, vidi bok, to sam zaboravila. Ok, ovo je NYX Avon Pop, totalno doviđenja prijatelja. Evo ovako ona izgleda. Evo recimo ovu jako volim paletu, zato što volim ove zelene nijanse i ovu plavu. Ali definitivno nakon Alien palete i nakon ove Blue Blood palete imam sve te boje. Tako da, mada ova ubija koliko je dobra, ova srebrna. Jako, jako dobra. A, imam plavu. Tako da onda u suštini nemam potrebu za tim i razumete moju logiku, je li tako? Ali, da, to se pošto pričam za Sleek. Sleek stvarno isto nije loš. Nije loša, čekaj ovako. Nije loša formula. Šta ja znam? Nemam pojma. Mislim da bi Sleek više nekako izdvojila iznad NYX-a, ne znam nija. Ali eto, to je otprilike to. Gledam sad ovdje da li sam možda nešto još. Da, evo recimo ovo to što sam vam pričala za te nijanse. Recimo ovo od Makeup Revolution mi je toliko unique.
Znači, bojice su predivne. Ova zelena. Vidio ovo. To je kao neki glitarasti prah, neki, ne znam, doduše, stvarno, sve ove njihove, ti ako hoćeš mat, kvalitetnu, znači, nešti sad to, ne znam kako ovaj, se usrećiti sa Makeup Revolution, ali, recimo, ove glitaraste, kada radiš sa prstima i kada ih pohvasiš, budu fantastične. Znači, prelepe, prelepe. Zavisi, nije, znači, nisu ono kao da je svaka senka sad ono identičan kvalitet. Imaš ono promaše, imaš i pogodaka. Ali, u suštini, eto, to je to. Ja lično, znači, ja lično, obzirom da imam već ovu high-end kolekciju pozamašnu sada, koju oporavam i koju sam debelo platila, normalno da ću ove, u suštini, više da postižem za njom. Nadam se da me razumete. Ali volim da pazarim i ovako nešto zato što sam totalni packaging whore, zato što mi je interesantno da isprobam nijanse i naravno zbog vas. Tako da, eto, to vam je to što se tiče moje drogerijske kolekcije. Imala sam ranije mnogo više i ovih slick make-up. Dosta sam dala i mislim da sam jednu čak i potrošila do kraja. Ili dve. Da, ona Sunset je bila. Sunset slick je bila prelepa. Oh my god, da, to sam skoro zaboravila. Da je jako dobra. Jako dobar kolorit. E da, i ove sam imala, sam ovu cijelu kolekciju. Ovo sam isto dala ove sestri, ali bile su onako neutralnije neke. Te su isto bile, bile odlične. Da. Mislim da su ove Avant Pop bolje od ovih, po mom nekom mišljenju. Mislim da su ove kvalitetnije, ali who am I? Who am I? Tako da, to je tog mine. Ljubim vas puno, obožavam vas i vidimo se u sljedećem videu.